Dobar dan, dragi gledaoci. Gledate iz našeg ugla. Koliko je teško preorijentisati se sa matematike na medicinu? Kakav izazov predstavlja vođenje jedne televizijske emisije? Ali i kako napraviti balans tako da živimo u korak sa savremenim standardima, ali i da ne ruiniramo naše zdravlje? Danas ćemo odgovore na ova, ali i na mnoga druga pitanja dobiti od doktorke Katarine Bajec, specijaliste oftalmologije i bivše učenice matematičke gimnazije. Katarina, dobro nam došli. Hvala puno. Lepo je vratiti se u školu posle 20 i kusur godina. Mogli bismo baš da počnemo od toga što ste bili bivša učenica matematičke gimnazije. Da li nam možete reći zašto ste odlučili da upišete matematičku gimnaziju? Ja sam nekako, moj stari brat išao u matematičku gimnaziju i ja sam razmišljala o matematičkoj gimnaziji, obzirom da mi je u školi nekako s lakoćom sam radila matematiku. To mi je, svaki kontrolni iz matematike u osnovnoj školi meni je bio zabava. Priprema za kontrolni mi je bila zabava i onda sam smatrala da mi je mnogo lakše da završim matematičku gimnaziju nego bilo koju drugu tada u to vreme prirodno matematičku gimnaziju gde si imao jako puno istorije, geografije, nekih opštih predmeta, a mene zaista zanimala matematika i nekako došla sam na prijemni i taj dan sam polagala za neku Cambridge diplomu pošto su strani jezici moja pasija. Imala sam ispit za tu neku Cambridge diplomu i u pauzi između dva segmenta ispita je bio prijemni u matematičko. Ja sam pretrčala preko Manjež parka, pošto se sve dešavalo u Akademiji 28, to je nekada bilo pozorište Đuro Sala, ja sam pretrčala, došla do matematičke, odradila prijemni, vratila se, završila taj neki drugi segment ispita i sa mamom onako u jednoj neobaveznoj šetnji popodne došla da vidim rezultate i shvatila da sam se upisala. I nisam htela da menjam odluku. A jeste već u to vreme znali da ćete posle toga medicinu ili vam se to tek javilo kasnije? Reći ti iskreno da jesam i svi moji oko mene su mislili da onog trenutka kada ja upišem matematičku gimnaziju da će se moja želja vezano za medicinu promeniti i da ću ja tokom gimnazije otići verovatno ili na neku elektrotehniku ili na prirodno-matematički fakultet. Međutim, ja sam ostala postojana i dosledna u svojoj želji i znala od prvog dana da ću biti lekar i do poslednjeg dana je bilo tako. Da. A kako se sećate matematičke gimnazije? Sad sam, evo, čitav ovaj intervju je meni evocirao gomile nekih uspomena i idem ka matematičkoj gimnaziji i razmišljam da me jedan od najlepših perioda u životu vezuje upravo za ovu gimnaziju. Tako da, ako bih trebala bojama da obojim svoj period u matematičkoj gimnaziji, onda bih rekla da je to jedna onako najsunčanija, najzlatnija i najsvetlija boja koja me vezuje za to vreme. Pa malo smo se raspitivali o vama, po rečima Nataše Čaloković, ona vam je predavala, je li tako? Nataša nije direktno meni predavala, Nataša je predavala mom bratu, ali jeste nam bila na nekim časovima, meni je fiziku predavao profesor Cvetković, a Nataša je mene spremala za mnoge neke, za mnoga neka takmičenja, tako da je imala kontakt sa mnom i u tom pedagoškom smislu i stalno je negde bila tu prisutna u nekom mom boravku u školi. Da, po njenim rečima bili ste jako razdragani. Verovala sam da će to da kaže. Nataša je provodila dosta vremena. Prvo što je bila sjajan profesor fizike, drugo, umela je da prenese svo svoje znanje na nas đake. To je jako važno u tim godinama. Treće, ja ne znam da li je bolje zakucavala na koš kada smo mi bili dole u sali i bolje pokazivala kako treba da izvedeš dvokorak u košarci ili ti je bolje objašnjavala fiziku, ali stvarno bila posebna. Da, a kojih se profesora još sećate? Pamtim ih skoro sve. Negde Zoran Kadelburg mi je predavao analizu s algebrom i ja sam obožavala taj predmet i obožavala njega. Delimično je on zaslužan što sam ja zaista volela taj predmet i sećam se, bila sam druga godina gimnazije i trebali smo da imamo neki kontrolni, odnosno lažem pismeni iz analize, ali taj pismeni je nekako došao taman prvi ponedeljak, a ja sam htela nedelju dana ranije da idem na skijanje. Škola je uveliko počela i ja sam morala da molim profesora da me pusti. Onda sam ja rekla
Zoranu Karlburgu, rekao, profesore, molim vas, da li mogu tih nedelju dana nekako da odsustujem iz škole, da idem na skijanje, idem i celo društvo na skijanje? On je rekao, može, ali pod jednim uslovom, ako obećaš da ćeš u ponedeljak biti na pismenom i da ćeš na pismenom uraditi svih pet zadataka tačno i da ćeš dobiti peticu. I ja sam 7 dana skijanja skijala od 9 do 4, od 4 do 8, dok su svi moji šetali, išli, družili se, sedela i radila matematiku. Matematiskop mi je bio najbolji drug za tih 7 dana. Vratila sam se i zaista dobila 5, održala obećanje, i Karlburg je rekao, e, svaki sledeći put kad ti zatreba 7 dana pod ovim uslovima ćeš ih dobiti. I tako i bilo. Sećam se Milana Čabarkape, koliko sam njega volela, a to je jako mnogo, toliko nisam volela informatiku. Znači, apsolutno mi nije bila... Matematika je bila moj predmet. Nekako ja sam matematiku radila kao... Kad god pomislim na matematiku, meni u glavi kao da imaš jednu kompoziciju klasične muzike gde sve teče i sve ide. E, tako je nekako meni išla matematika, i vežbanje matematike, i izvođenje teoreme gde ti imaš prvu, drugu, treću, četvrtu stvari, onda ona poslednja strelica kada već znaš da si na kraju, da ti tu teoremu dokazuješ, onako u tebi budi jednu posebnu energiju. E, s druge strane, ja informatiku uopšte nisam volela za moj neki karakter koji je tako, kao što ga je Nataša Čaluković opisala, razdragan, veseo, radoznao i sve, samo ne karakter koji bi bio u stanju da sedi satima ispred računara. Ja sam nekako bežala od te informatike i bila sam potpuno iskrena, nekako valjda ta iskrenost me je tokom cele škole pratila. Ja sam iskreno Milanu Čabarkapi rekla da ja uopšte ne volim informatiku, da nikad u životu je neću tako dobro znati, ali da je on neko ko čini taj predmet i boljim i interesantnim, ali zaista mi nije išlo. A on je opet cenio moju iskrenost, pa je nekako bio blagonaklon prema meni. On vas je pozdravio. Ja, evo, sad smo, pre nego što smo ušli da snimamo ovaj naš razgovor, ja sam razgovarala sa gospođom Svetlanom i pitala za Milana Čabarkapu i za njegovu suprugu, i toliko se radujem što su svi moji profesori tu i dalje su tu kod nas i dolaze u školu. Milan Čabarkapa i ja smo se sretali na skijanju. Ja ne znam da li vi znate, ali on je fenomenalan skijaš. Mi smo zajedno se sreli na Brezovici, pa smo se zajedno sretali na moru, i iza njega je bila jedna anegdota. Ja se sećam, on je meni rekao, maksimum što mogu da ti zaključim, to je četvorka, ne vredi, pokušali smo sve i tako dalje na kontrolnim. Ja nekako, opet kažem, nisam informatiku ni radila, bila sam skroz iskrena, sam nekako, profesore, dajte da odgovaram za 5, to mi je jedina četvorka, sve ostalo su petice. Pa kaže, pa dobro, u redu, ajde da vidim, ali ne može, ne vredi, ocene su ti takve. Kažem, kao, profesore, molim vas, dajte da odgovaram za 5, ako ne bude petica, vi i ja se nećemo sresti na moru. I onda je on, naravno, na taj moj gaf bio, krajnje ga je onako pogodilo, nasmejao se, rekao, u redu, ajde, idemo, napiši funkciju tu i tu. Ja sam na jedvite, ajde, dao mi je najjednostavniju funkciju, ja sam je napisala, on je rekao, dobro, ajde, u redu, se svi slažu se, i zaključio mi 5, tako da, a smo se pratili svuda. Skija fenomenalno. A jeste i tada voleli biologiju, hemiju, to što je vezano neko za medicinu? Ja sam, otkriću ti jednu tajnu, ja sam... Pre nego što ću upisati matematičku gimnaziju, moj brat je išao u gimnaziju i Brankica mu je predavala biologiju. I ja sam došla kod nje, tad nisam bila đak matematički, išla sam u osnovnu školu, došla sam kod nje da je pitam da li ja kao đak matematičke mogu da se spremim za prijemni, pošto se na medicini polaže biologija i hemija, da li mogu da se spremim za prijemni i da li su časovi biologije i hemije na tom nivou. Ona je rekla, da, ako si ti toliko rešena, tako će i biti. I zaista, zahvaljujući njoj, njenim časovima i profesorki Nadiji koja je predavala hemiju, ja sam bez problema ušla, položila prijemni ispit za medicinu u prvih 50. Bila sam bolja od nekih ljudi koji su išli baš u gimnazije koje su bile favorizovane za medicinu. Ali tada bilo 2 godine biologija? Jeste. 2 godine, samo što sam ja radila više. Kao što vi, na primjer, se interesujete za sve, pa evo, i snimate, i montirate, i idete na takmičenje iz matematike, iz fizike, i imate fantastičan hor i pevate, dakle, svestrani ste. Tako sam i ja pokazala tu želju za biologijom i hemijom.
prednost matematičke gimnazije je što profesori prepoznaju ono što ti želiš i negde ti daju još dodatan vetar u leđa, otvore ti neke nove, prosto nove neke prostore, daju ti mogućnost da ti naučiš još više. Ja sam zaista samo zahvaljujući časovima na prijemnom tako prošla. Ja imam jednu teoriju kada je matematička gimnazija u pitanju. Tebi ova škola prvenstveno daje logiku i logičko razmišljanje. I to logičko razmišljanje je ključno za sve profesije. Dakle, nema te profesije gde ti logika ne treba. Kada to imaš, to je onaj jezičak na vagi koji tebe stavi iznad ostalih koji su u tvojoj profesiji. Jer jednostavno povezuješ. I svi vi koji ste u ovoj gimnaziji dobijate to. I to je ono što ti matematička da. Tako da lako ćeš ti da nadoknadiš i da li ti fale 2 godine biologije, hemije, nadoknadit ćeš to ako imaš to logičko razmišljanje. Matematika je nešto od čega ljudi ne treba da beže, nego treba da idu ka njoj. Da, slažem se. A iz ove perspektive, da li biste upisali ponovo? Apsolutno da. Znači, stvar za koju sam 100% sigurna da bi iznova, kada bi ponovo živela, ponovila, to je matematička gimnazija. To je jedino zašto sam sigurna. Čak za fakultet nekad se zapitam, Bože, u kom pravcu bi moj život išao da sam posle matematičke otišla na čistu matematiku, kao što me je Srđan Ognjanović usmeravao i bio zblanut kada je čuo da ću ja da idem na medicinu i malte ne hteo da razgovara s mojim roditeljima, da me odvrate od te želje. Jer sam ja u njegovim očima bila stvorena za matematiku, ali to se zapitam, ali za matematičku gimnaziju se nikad nisam zapitala, uvek bi to ponovila. Najlepši period, evo zaista najlepši period. I druženja, i škole, i svega, imali smo vremena za sve. I nekako smo bili kompaktni, čini mi se, vidim taj duh i dalje ovde prisutan, čini mi se da smo se mi nekako kao gimnazija, đaci unutar nje i profesori držali mnogo više zajedno nego što je to prisutno u nekim drugim gimnazijama. Jeste, mislim i mala smo škola generalno. Mala škola i mnogi imaju predrasude kao evo vi sad samo sedite, učite, ništa drugo i nemate vi ni druženja ni komunikacije. To je potpuna greška. Mnogo više iskrenih prijateljstava, druženja, sporta, svega, svih aktivnosti je bilo prisutno ovde nego kada sam ja upoređivala moje društvo iz osnovne škole koje je išlo u druge gimnazije. A i drugačiji su generalno odnosi sa nastavnicima, pošto nekako su... Jeste. A jeste dalje u kontaktu sa nekima iz vaše generacije? Jesam u kontaktu i srećem se, negde odvedete put na drugu stranu, prosto oni koji su upisali ETF, odnosno elektrotehnički fakultet, oni se drže nekako zajedno, više su vezane, ja sam otišla na medicinu, ali održavamo neke kontakte, dosta njih je otišlo i u inostranstvo, ali u većini slučajeva, ne mogu da kažem za sve, ali za dosta njih znam gde je ko. Ali imaš neko ko je upisao medicinu? Iz moje generacije je upisalo nas troje, koliko se ja sećam, još 2 devojke, ali mislim da nisu završile medicinu. Nemam neki kontakt da bi mogla da kažem. Zadnje što sam čula je da nisu, da su promenile odluku tokom studija. Tako da, ali generalno iz naše gimnazije ima drugih generacija starih, za mlađe ne znam, koji su isto išli u matematičku i završili na medicini. Ja čak znam primer dečka, on je bio pripravnik moje mame koja je bila sudija, isto išao u matematičku gimnaziju, upisao je pravni fakultet i bio je sjajan pravnik, odnosno sjajan sudija. Tako da to je ona teorija da ti gimnazija da logičko razmišljanje, a posle sve dođe samo. Da. Pa danas je generalno u gimnaziji fokus na matematici, fizici i programiranju. To bilo tako i u vaše vreme ili su upisivali učenici koji su... Imali afinitete prema nekim drugim? Kod nas je isto bilo apsolutno, to su bila 3 najdominantnija predmeta. I ja se sećam, došla nam je na zamenu profesorka geografije koja je pre matematičke predavala u, ja mislim, meteorološkoj školi ili nešto tako. I žena je krenula nama, diktira, ja se sećam, oblaci, nimbusi, kumulusi, samo izbacuje definicije. Mi zblanuti onako, do tad je ta geografija bila lagana, pišemo, gledamo, ne znamo šta nas je snašlo. Kreće da nas ispituje, a mi u to vreme imamo pismeni iz matematike, odnosno pismeni iz analize, iz geometrije, fizika, svašta nešto. Svi smo orijentisani na to i ona nas izvodi na tablu i kreće jedno pitanje, drugo pitanje, mi ne znamo šta nas je snašlo. I ona, sećam se, u mom odeljenju izdeli jedinice, dvojke, najviša ocena je bila 3.
Naravno, onda je naš direktor Milan Raspopović koji je znao da smo mi ovde zbog matematike, zbog fizike i da treba da imamo opšte znanja, ali ne baš neke tako detalje koji prosto nama nisu potrebni u tom trenutku, objasnio da je ovo ipak matematička gimnazija. Sledeći čas smo odgovarali glavne gradove država i svi dobili petice, tako da jeste i tada bio fokus na ta tri predmeta. Da. A da se vratimo na taj moment kad ste upisivali medicinski fakultet nakon matematičke gimnazije, kako ste se spremali, koliko vam je to bilo izazovno? Pa ja nekako, ja sam na sve to gledala s nekom lakoćom, u smislu to je nekako išlo svojim tokom, ništa ja nisam posebno sad imala neki stres ili neku paniku da će nešto tu da se desi nepredviđeno. Nekako nisam bila kampanjac i tokom gimnazije i tokom fakulteta, ja sam redovno učila, redovno radila i to je nekako tako išlo. Malo sam se više družila sa Brankicom koja je predavala biologiju, čak sam i onaj završni rad, ja ne znam kako je sad u gimnaziji, ali mi smo tad polagali matematiku, polagali smo srpski i imali smo izborni rad i moj izborni rad je bio iz biologije, radila sam neku humanu genetiku. I eto, jednostavno samo od sebe išlo i došla sam na taj prijemni. Hemija je meni u suštini bila, ja sam hemiju gledala kroz matematiku i tako sam je nekako spremala i onda mi je ona bila lagana. Biologija mi je tražila malo više grejanja stolice i sedenja, ali dobiješ radne navike u gimnaziji, tako ti nije teško. A iako ste to voleli onda tamo? To je tačno. I ogromna ljubav za sve što radiš, ta ljubav ti je neophodna. Jer ako to nemaš, možda uložiš ne znam kakav napor i da neko drugi uloži mnogo manji napor, bolje će proći nego ti. To je uvek tako. Da li ste u bilo kom trenutku razmišljali da idete u inostranstvo da studirate? Da. Mnogo puta. Mene je to inostranstvo stalno vezivalo i dan danas se kajem što to nisam uradila. To je ono za što se definitivno kajem. Ali taj moj put ka inostranstvu je počeo još u osnovnoj školi. Ja sam išla u, tad je to bila ogledna osnovna škola Vladislav Ribnikar, učio se francuski od prvog razreda, ja sam francuski učila od treće godine života i nekako taj francuski je postao sastavni deo mene. Ja sam neko ko je veliki ljubitelj francuske civilizacije, apsolutno sve o toj zemlji znam. I imala sam 11-12 godina kada sam dobila mogućnost, pošto sam išla i u društvo Jugoslavije Francuska, da dobijem kompletnu stipendiju i da nastavim. To je kod njih tako nekako koncipirano, ali to je Lycée Français koja je pri Sorboni, koja ima jednu dugogodišnju tradiciju. Ja sam imala mogućnost da idem u Pariz, međutim u to vreme rođena sam u nesretno vreme, to su tada bile one 90. godine, krenuo je rat, moji roditelji nekako, ja imam dva starija brata, ali devojčica je devojčica, plašili su se da me puste, kako bi rekli, u svet u to vreme kad nemaš ni mobilne telefone, ni mogućnost da budeš svakodnevno u kontaktu sa svojim detetom. I ja nisam, iako sam imala kompletno sve završeno, znači odobrenu stipendiju, sve, ja tada nisam otišla. Onda sam gajila nadu, odnosno neku ideju da ću to uraditi na fakultetu, opet XY porodičnih ovakvih onakvih razloga, ja opet nisam otišla. Onda mi se ponovo ukazala prilika za neke doktorske studije koji su više bili vezani za matematiku nego za medicinu, jer sam ja upisala master studije koje su bile vezane za neku farmakoekonomiju, matematiku, odnosno neku vrstu matematike u medicini. Međutim, opet ni na te doktorske studije nisam otišla, sam ovde dobila posao, želja mojih roditelja je da ja budem ovde, a ne da odem. I tako sam ja ostala ovde, nadam se da moje starije dete, koje je sada na elektrotehnici i završava elektrotehniku, softverski inženjering, hoće da konkuriše za master u Parizu i ja ga zdušno podržavam i nadam se to da će on ispuniti nešto što ja nisam svojom voljom, naravno. A jeste razmišljali ikada da zbog karijere odete u Francusku? Nevezano za obrazovanje. Misliš za medicinu? Da, da. Pa da mi se ukazala, odnosno sad, to je malo rečenica da mi se ukazala prilika. U suštini ukaže ti se sve ono što ti hoćeš. Da sad to da ne budem nedorečena. Nekako me je stalno porodica i ljudi oko mene su me vraćali da ja budem ovde. Tako da sam stalno ostajala ovde, iako je neka moja potajna želja bila da odem, ali moram da budem iskrena da kada sam završila obrazovanje nisam napravila, nisam bila aktivna da bi taj neki put sebi utabala ka inostranstvu. Dok je bilo obrazovanje u pitanju za doktorske studije, zaista jesam konkurisala, bila primljena, međutim iz
prosto činjenice da sam dobila posao u Srbiji u kliničkom centru, da je to nešto što se jako teško dobija. Ja sam te doktorske studije stavila po strani i ostala u Srbiji i uz naravno veliku želju mojih roditelja. A kasnije, kada je posao u pitanju, nisam aktivno radila na tome da odem. Da jesam, verovatno bi otišla. Da, ali poznajete neke lekare koji su posle fakulteta otišli? Kako da ne. U mojoj generaciji je bilo sjajnih studenata, to su bili moji prijatelji i jedan drug je na petoj godini fakulteta, sestra ga je sasvim slučajno prijavila na onu lutriju za zelenu kartu. On je bio izvučen, dobio zelenu kartu i neki uslov je bio, ja se ne sećam, ali sad pričam eto po sećanju, da mora u određenim vremenskim razmacima da boravi u Americi, da provodi određeno vreme. On je imao neku dalju porodicu tamo, odlazi u Ameriku, na kraju kad smo završili fakultet, otišao u Ameriku stalno i sada je jedan od najboljih lekara koji se bavi transplantacijama srca, tako da svi koji su otišli su našli mesto za sebe. A da li smatrate da se njima možda, da su njima ukazivane bolje prilike nego vama ovde? Sigurno. Čini mi se i žao mi je zbog toga, mislim da nekako ranije u neka vremena, ti si mlada, pa to ni ne znaš, ali to je neko vreme velike Jugoslavije, tada se obrazovanje mnogo više cenilo i znalo se prosto šta znači biti obrazovan. Naša škola, uopšte naše škole, naše institucije, fakulteti su išli rame uz rame sa prestižnim univerzitetima u svetu. Danas, nažalost, nije tako i nekako čini mi se da se kod nas mnogo manje obraća pažnje na obrazovanje, da se prilike ne daju po tome koliko ko zaista zaslužuje tu priliku, nego po nekim drugim potpuno paraobrazovnim stvarima, tako da jesu sigurno. Bar feedback koji ja dobijam i neki moji kontakti sa inostranstvom, a sada me je nekako poslovni put odveo da sarađujem dosta sa inostranstvom, sve ono što vidim, vidim da jednostavno umeju da naprave selekciju onog ko vredi, onog ko tom sistemu može da pruži, u njega i ulažu i njemu i daju prilike. A kod nas, nažalost, deca koja mogu mnogo da pruže sistemu se ne prepoznaju. I to je ono što je problem. Tako da za to pitanje mi je odgovor nedvosmisleno da su sigurno dobijali bolje prilike i sigurno je tako. Znači onda vratno zbog toga dosta lekara ide u inostranstvo. Dosta lekara, dosta deca iz matematičke gimnazije pokušava da ode, iz raznih sfera. Jednostavno, tamo postoje neka pravila, postoji uređen sistem i taj sistem se poštuje. Kod nas mi stalno imamo problem sa poštovanjem sistema jer stalno postoje neki koji pokušavaju da iskoče iz sistema i da nađu neku prečicu, a nema prečice. Prosto svi treba da idemo istom tom stazom, pa neko će da trči brže, neko sporije, neko će biti spremniji, neko će biti manje spreman, ali to treba da prihvatiš. Nije svako da istrči stazu do kraja. Bilo gde u nekim uređenim sistemima te puste da trčiš i od tebe zavisi, a ovde ne zavisi ništa od tebe, nego zavisi od mnogih nekih drugih stvari na koje ti ne možeš da utičeš. Nekako, ja dok sam bila u gimnaziji, kad sam bila na fakultetu, pa isto i na tim master studijama, sve zavisilo od mene. Dakle, koliko ja truda dam, toliko će mi se vratiti. Ako ja na skijanju skijam pre podne, a popodne radim matematiku, ja ću doći i zahvaljujući sjajnim časovima koje sam imala kod Zorana Karlburga, dobit ću 5. Ali ako ja ne dam od sebe u određenoj meri, naravno neću dobiti 5, ali onda i ne treba da imam peticu. To je tako pošteno. E, tako treba da bude za sve. A ti dođeš u situaciju da na jednoj stepenici života više ništa ne zavisi od tebe, nego zavisi od nekih drugih stvari i tako ideš. Naravno, opet kažem, čast izuzecima, verovatno postoje izuzeci i u svemu tome, ali mislim da kod nas zavisimo od izuzetaka, a da je u inostranstvu to pravilo. Kakva je onda situacija kod nas što se tiče lekara? Da li nam nedostaju lekari? Nedostaju svakako, pa mi smo to videli i tokom COVID pandemije. Nema više lekara jer odlaze tamo gde imaju bolje uslove za rad, gde se negde više njihov rad i trud poštuju. Tako da bojim se da kako vreme dolazi će biti sve manje i manje lekara i sve manje i manje pravih lekara koji su zaista
i do svega, i do titula, i do svega došli na jedan ispravan način, a ne, ne znam ni ja, protekcijama ili na bilo koji drugi način, jer kod nas ima i jednog i drugog. Da. A koji su po vama još problemi u našem zdravstvu, koji bi mogli da se poboljšaju? Ja mislim da kada uopšte čovek razmišlja o reformi zdravstva, kada znaš sve to i kada si prošao kroz to, ta reforma mora da krene već od fakulteta. Znači, ne samo na nivou svršenih lekara, nego od fakulteta. Dakle, medicinski fakultet mislim da vapi za jednom reformom u svakom smislu. Negde deci iz matematičke gimnazije, deci sa elektrotehničkog fakulteta, ne može to da bude blisko jer oni rade po drugačijim kriterijumima i tamo nema veze čije si dete ili ko stoji za tebe, ti radiš test, radiš zadatke kao što radi svako drugi i to je to. A na medicini, nažalost, ima svega i prosto u tom nekom sistemu, prvo taj sistem mora da se očisti. Drugo, obrazovanje, sam koncept našeg fakulteta mora da bude drugačiji. U inostranstvu oni imaju određene sate koje provode u praksi, u bolnicama. Imaju mogućnost da dežuraju tokom studija ili tokom specijalizacije gde oni uče neke elementarne stvari. Kod nas se dešava da završi fakultet i da ne znaš daš injekciju. To ne sme da se desi. Ne sme da se desi da lekar zavisi od medicinske sestre i da ne ume da uradi. Ne, lekar mora da zna da uradi sve, jer u nekom trenutku će biti sam ili će se naći na ulici gde treba da pomogne, a neće biti u stanju. E, naš fakultet ti to ne da za početak. Dakle, mora to da se promeni. Kad se to promeni, kad se ta selekcija napravi, onda možemo da pričamo i o daljem školovanju, edukaciji lekara, specijalizacijama, nekom rasporedu, nekim, hajde da kažem, i testiranjima da li je neko za nešto. U Engleskoj, recimo, meni se to svidelo, drugarica koja je tamo završila medicinu mi je pričala da ti kad završiš fakultet, tokom 6 meseci ti kažeš ok, ja želim da probam hirurgiju i oni kažu važi, 6 meseci te evaluiraju, posmatruju te i nakon 6 meseci ti kažu ti nisi za hirurgiju. I mi ti nećemo dati specijalizaciju iz hirurgije, ali imaš mogućnost da biraš nešto drugo. Kod nas nekada imamo precenjene ideje, svako hoće sve ili vidi interes u tome, ili je to profitabilna specijalizacija, ili je jednostavno sebi u glavi napravio da želi da bude specijalista toga i toga, prosto nije za to, nismo svi za sve, nismo svi manualno spretni, nismo... To je normalna stvar i bolje da izabereš nešto što ćeš da radiš sa lakoćom, sa ljubavlju, nego nešto što će ti biti teret, jer će te pratiti celog života. Tako da mislim da sve te neke kockice treba da se sklapaju da bi taj zdravstveni sistem bio na nivou na kom treba da bude. Kada je reč o vašoj specijalizaciji, kako ste se vi odlučili za vaš put? Ja sam, smešno će zvučati, ali čak i ta oftalmologija ima u određenom segmentu, baš taj segment oftalmologije koji je mene interesovao, a to su refraktivne anomalije, znači kratkovidost, dalekovidost, kako to da koriguješ, ima veze... Jeste, ima veze sa fizikom i sa matematikom, tako da mi je to bilo blisko i negde mi je želja bila da budem oftalmolog, prosto to mi je bilo interesantno, oko kao organ mi je bio interesantan i znala sam kad sam upisivala medicinu, već sam imala u glavi ili ću biti oftalmolog, ili ću biti kardiolog, ili ću biti endokrinolog. To su bile neke 3 opcije u mojoj glavi i eto, oftalmologija je došla. Mi mladi sada jako dugo vremena provodimo pred računarom ili generalno bilo kojim ekranom. Koliko je to štetno za nas? Evo, reći ću ti da je 2012. ja mislim da je 12. Akademija, oftalmološka akademija Amerike je ustanovila jednu novu dijagnozu koja se zove sindrom kompjuterskog vida ili digitalno naprezanje. Baš zbog svih tih generacija, evo i tvoje, dobro, mi u matematičkoj, inače informatika, računari, pa se više vremena provodi, ali generalno u 21. veku telefon, tablet, svi smo na tim telefonima i
tada, pre, evo sad već 10 godina, oni su primetili i javljali su im se pacijenti, mlađa populacija, koja se žalila na iste tegobe. Svrab, beckanje, umor u očima, nisu imali nikakve oftalmološke bolesti i shvatili su da je jedini zajednički imenitelj za sve njih bila činjenica da su provodili više od 8 sati za telefonom, odnosno računarom, laptopom i utvrdili su, odnosno ustanovili su tu novu dijagnozu, sindrom kompjuterskog vida, tako da kada bi me pitala za savet, ja bi ti rekla manje vremena za računarom i telefonom, više vremena u prirodi u zelenilu. Rade one naočare za protekciju? Oni imaju smisla, zašto? Zato što to je po principu, evo, vama je svima bliska fizika, pa onda i lakše razumete. Postoji onaj plavi deo spektra za koji je utvrđeno da jeste štetan za određene strukture oka i on zaista na prednjoj površini oka na rožnjači pravi te neke tačkaste kao male erozice, ajde da prevedem kao male tačkaste ogrebotine, tačkice, i to napravi taj osjećaj nelagode kao da ti je neko pesak stavio u oči. S druge strane, ta plava svetlost može da ubrza nastanak katarakte, da pokrene određene degenerativne promene u sočivu koje na kraju dana daju kataraktu, da dovede do nekih oštećenja žute mrlje i samim tim se to plavo svetlo u velikoj količini ne savetuje. Te naočare, odnosno to sočivo u naočarima, upravo taj deo spektra otklanja. Dakle, taj deo spektra, plavo svetlo, ne dolazi do našeg oka, tako da one definitivno imaju smisla. Ja svakom, evo i moje dete je u toj struci kompjuterskoj i ima te jedne naočare koje štite od plavog svetla i jako moram da priznam da me ne sluša i ne nosi ih redom. Ali, šta da radim? A da li biste nam preporučili neke vitamine, suplemente, nešto što pomaže da nam... Da, to me mnogi pitaju i to je ajde evo, ja ću tebe da pitam, koja je tebi prva asocijacija da ti vid bude bolji? Šta bi ti jela? Zašto bi se prvo odlučila? Koje povrće ili šta vezuješ? Šargarep. Jeste, šargarep. Ali ta, mnogo više će tvom vidu da doprinese zeleno povrće. Hoće i šargarepa, ali mnogo više lisnato zeleno povrće nego šargarepa. I taj mit da je šargarepa glavna stvar za oko je mit, ja sam i rekla mit, zato što je to bilo u neko vreme, ja mislim da je bio prvi ili drugi svetski rat, slagaću te, iz Britanije piloti, tada su tek krenuli britanski avioni, drugi svetski rat je bio i britanski avioni, Spitfire-i u vreme rata, piloti su vozili avione, oni su hteli to da kriju od neprijatelja i da se ne zna da se voze avioni. I na koji način, to je bila neka nova tehnologija, oni su imali neku novu tehnologiju gađanja, ne znam ni ja, i morali su da objasne kako njihovi piloti nepogrešivo pogađaju metu, a nisu hteli da otkriju da je u pitanju nova tehnologija. I onda su oni rekli, pa naši piloti jedu šargarepu u velikoj količini. I tako je šargarepa postala nešto što se vezuje za vid, međutim, zeleno lisnato povrće je nešto što je super za naš vid. Postoji jedan antioksidans koji se zove lutein, koji je jako dobar za našu žutu mrlju, pa i neki tamo zeaksantin, a njih ima jako puno u zelenom lisnatom povrću, riba, omega-3 masti su isto dobre za našu žutu mrlju i šargarepa svakako vitamina, tako da si dobro razmišljala, ali iznenade se ljudi, ali zeleno je čak još mnogo hranljivije za naše oko. Da. A sa druge strane, kad pričamo o štetnosti sunčevog zračenja i svetlosti UV zračenja, šta treba jedne naočare za sunce da imaju kao zaštitu da bi one... Samo jednu stvar, 100% UVA i UVB zaštitu. Znači, to je neophodno da postoji na naočarima, da su 100%-tna zaštita. Ultraljubičasto svetlo je stvarno štetno za naše oko, štetno za našu kožu i zaista ta adekvatna zaštita mora da postoji. Ljudi negde shvate sunce kao opasnost za kožu, zato što mi pričamo o melanomu kože, ali isto tako postoji melanom oka, jer i u našem oku postoje pigmenti i pigmentne ćelije, tako da apsolutno jedine prave sunčeve naočare su one koje imaju 100% UVA i UVB zaštite, a modni detalji, da li će biti zelene, brown ili crne, to je ostavljeno svakom da odlučuje.
crno ne znači da je bolja zaštita. Ukoliko, recimo, crna boja stakla nema 100% UVA zaštitu, a neka svetlija ima, te svetlije će biti bolje. Dakle, to je važno gledati, sama boja ne utiče na stepen UVA i UVB zaštite, će u pitanju neka druga tehnologija. Isto, gde se greši, tu greše posebno mladi, polarizovane naočare. Znači, svi vole Ray-Ban, one polarizovane, to je nekako modni detalj, međutim, opet polarizovano ne znači 100% UV zaštite. Dakle, samo ako na naočarima na sertifikatu stoji ta oznaka, one su jedine prava zaštite. Ali u principu preporučujete nošenje? Kako da ne. Kako da ne. Da. A kada treba da znamo da li treba da idemo na preventivni pregled kod očnog lekara? Vi ste mladi, ali vi treba da idete u određenim vremenskim intervalima, ajde da kažem neke 2 do 3 godine, ali kasnije u nekom dobu jednom godišnje oftalmološki pregled je neophodan. Tako da to je jedino što je ispravno, bez obzira da li neko ima ili nema tegobe. A kod mladih ljudi, naravno, ako primetite da ne vidite tablu ili da vas boli glava, da vam se dupliraju slova, onda nemojte da mislite da ste umorni, nego lepo kod oftalmologa, pa ako oftalmolog kaže da nije ništa i da ste umorni, onda ćete se odmoriti. A kada je reč o samoj higijeni očiju, da li biste imali neki savet za nas? Posebno za devojke koje se šminkaju, koliko to ima veze sa... Šminka može bude problem, opet to zavisi od toga kakva je koža i kakva je sklonost kože. Nama na rubovima naših kapaka postoje izvodne žlezde, Meibomove žlezde, one luče određeni sekret i u nekim situacijama šminka, ukoliko se ne čisti svako veče, ukoliko se lice ne čisti, može dovede do toga da se ti izvodni kanali zapuše i onda može da se javi, mi to zovemo hronični blefaritis ili hronično zapaljenje rubova kapaka, koje je neprijatno, koje može da pravi isto onaj svrabi peckanje, nadutost, crvenilo i može da pravi, narodski rečeno je to čmičak, ali to su prosto nakupine sekreta koje naprave jednu cisticu u kapsuli koja je neprijatna, boli, nekad bude i dramatična crvena, ali razlog je upravo taj što se taj sekret ne prazni adekvatno. Tako da šminka, osnovni savet je čišćenje, to je neophodno, normalno umivanje, sve, nema nekih preteranih saveta za čišćenjem, odnosno za higijenom oka, osim da se šminka redovno skida i normalno pranje ruku, umivanje, to je sastavna higijena. A kada pričamo o nekome ko recimo ima problem sa vidom i želi da nosi naočare ili sočiva, šta vi preporučujete, odnosno koja je razlika? Da, zavisi koji je njegov problem, kolika je visina dioptrije, koliko je on motivisan da nosi sočiva ili ne. U suštini najvažnije je da se ta refraktivna anomalija ispravi. Znači, najvažnije je da ako je neko kratkovid, dalekovid, nosi korekciju. Da li će korekcija biti naočare ili sočiva, zavisi od dosta stvari. Prvo, kolika je visina dioptrije, da li uopšte takva sočiva u naočarima mogu da se napravi i da njemu budu komforna za nošenje. Drugo, sočivo je na oku, a naočare su ipak ispred oka, pa postoji nešto što se zove vertex distanca koja isto utiče malo na to kakav će biti vid, kakva će biti širina vidnog polja, svakako da sočiva mogu da daju bolju korekciju i daju tu veću širinu vidnog polja, ali ima ljudi koji jednostavno nisu motivisani za nošenje kontaktnih sočiva i onda bolje da nose i naočare nego da ne nose ništa. Ali zavisi od mnogo stvari. To je i razgovor sa pacijentom i sami klinički parametri i tek onda ja donesem odluku da li će ići ka sočivima ili ka naočarima. Nekad neko krene sa naočarima i onda poželi da promeni svoj fizički izgled, pa shvati da bi mu bilo baš lepo da nema naočare, posebno mlađi ljudi tako u tim gimnazijskim godinama. Onda kada dođe drugi put na kontrolu, ja vidim da je to dete motivisano, da hoće da nosi sočiva, onda je to pun pogodak jer će sigurno sprovoditi adekvatnu higijenu, što je kod nošenja sočiva jako bitno, biti odgovoran i nositi ih redovno i onda možeš i da daš. Tako da tu si i psiholog i oftalmolog i sve zajedno i procenjuješ. Sada malo da se pomerimo na vašu karijeru voditelja. Vi imate svoju... Izletela sam iz svega. Imate svoju autorsku emisiju Zdravo misli. Kako ste krenuli sa emisijom uopšte? Šta vas je podstaklo na to? Da. Ja sam bila sam na specijalizaciji i sretala sam se sa tim da
Posebno stariji pacijenti znali su da izađu iz ordinacije, provedu celo prepodne zbog gužve, šire im se zenice, nije tu lekar, tu je lekar i tako dalje. I ja sam kao specijalizant to gledala, oni izađu iz ordinacije, nose svoj izveštaj i vide mene u belom mantilu, deluje mi mlada i kažu, dete, možeš da mi objasniš šta sad ovo znači, šta ja treba da radim. I za mene je to bilo razočaravajuće, jezivo, jer ja živim u nekom svom sistemu vrednosti gde smatram da kolika god da ti je gužva, taj čovek zaslužuje da dobije svojih 15 minuta ili pola sata ili koliko god vremena treba od tebe objašnjenje. Koja je njegova bolest? Zašto je njegova bolest nastala? Šta on može da uradi da učini da bude bolje, da uspori progresiju te bolesti ili da je izleči, zavisi o kojoj se bolesti radi? Koje lekove treba da dobije, na koji način treba da ih uzima. Znači, to su stvari koje svaki čovek koji dođe kod lekara zaslužuje da čuje i da izađe sa tom informacijom. Isto tako treba da zna svaki čovek kada treba da radi preventivne preglede, koji su to preventivni pregledi koje svaka žena ili devojčica treba da radi, ili svaki dečak ili odrastao muškarac. Znači, to su neke elementarne stvari. S jedne strane, to mi je užasno smetalo i stalno sam govorila, iz moje ordinacije pacijenti će izlaziti tako što će imati objašnjenje svega i zaista, evo, odgovorno tvrdim, na svom primjeru radila sam hitnu ambulantu gde je bilo 60, 70, 80 pacijenata dnevno. Sve i sestre koje su radile sa mnom znaju, mi smo završavali ambulantu 2 u normalno radno vreme i svaki pacijent je izašao sa objašnjenjem i sa kompletnim pregledom. Dakle, zavisi samo od tebe i od toga kako ti hoćeš da organizuješ svoju ambulantu. Priznajem, nisam imala vremena da pijem 5 kafa dnevno, ali na kraju dana ja sam na poslu zbog pacijenata, ne zbog toga da pijem kafu, družiću se izvan radnog vremena. Tako da sve je stvar onoga šta ti želiš i niko te ne tera da budeš na tom mestu, nije mi bila ni plata velika i nisam se bunila što je takva i niti su pacijenti ti koji treba da osete bilo kakvo nezadovoljstvo i tog tipa. Imam razumevanje, ali pacijent je broj jedan, pa posle sve ostalo, tako treba da bude. I s jedne strane to mi je bilo u glavi, tu mi je negde tako razmišljala sam, Bože, kako bi to bilo lepo kada bi više ljudi mogli to da čuju negde, da ne zavisi od toga da li će da sretnu lekara koji će im dati objašnjenje ili će nažalost sresti lekara koji neće dati objašnjenje, nego da nekako to mogu da čuju na drugi način. Onda sam boravila u inostranstvu na različitim usavršavanjima i sedela u ambulantama i posmatrala koliko je taj narod više zdravstveno prosvećen od našeg naroda. Znaju za preventivne preglede, imaju kulturu odlazaka lekaru i tako dalje. I ta ideja da eto tako se neka vrsta komunikacije kroz medije sa ljudima o zdravlju u meni stvorila, eto, pre pa nekih sigurno 2009. 10. godine je to već krenulo da tinja u meni i onda mic po mic su se tako neke stvari u mom slučaju sklopile. Ja sam imala sreću da je Management United Medije na moj prvi dolazak i razgovor o tome da je jedna takva emisija potrebna našem narodu imao apsolutno razumevanje, apsolutno se složio sa mnom. I mi smo ušli u taj projekat, ja sam uradila pilot emisiju, ta pilot emisija je naišla na njihovo odobravanje i tako je sve krenulo i negde i drago mi je da su i ljudi to prepoznali, da su to prihvatili i ja se uvek trudim da ta priča o zdravlju ne bude nešto što treba da zabrine, da uplaši, da stvori odbojnost kod ljudi, nego naprotiv, da te privuče sama emisija, da ti počneš da razmišljaš o svom zdravlju i da se baviš svojim zdravljem, jer nikad nije kasno da to uradiš, samo treba to da odlučiš. Vaša emisija ima stvarno veliki značaj kada je reč o informisanju svih gledaoca, pa me zanima kako birate teme koje ćete obrađivati. To ti je dugogodišnje iskustvo i negde okolina. Ja slušam okolinu i slušam ljude. I posmatram šta je ono što ljudima pravi kamen spoticanja. Šta je ono što oni ne razumeju? Koje su to česta oboljenja, a da ljudi nisu ni svesni da možda imaju tu bolest?
Koje su to, recimo, tegobe koje su potpuno nespecifične i ljudi ih podvedu pod nešto, pa nije to ništa, to je, eto, ide sa godinama, a u stvari ispostavi se da ne ide sa godinama, nego u pozadini neko oboljenje koje da je otkriveno na vreme, moglo da bude i rešeno na vreme. Tako da ja, mnogo je stvari koje moju pažnju zaokupljaju, tu se vraćamo na Natašu Čaluković, moj mozak ne miruje nikad, ja stalno posmatram šta je to što bi bilo interesantno, slušam ljude, čujem prosto neku potpuno, neko bi rekao to je nevažna informacija, meni to ostane negde u glavi, ja se setim i kažem aha, to bi bilo dobro da ljudima predstavim na taj i taj način. Trudim se nekako da delim i svoje iskustvo, jer mislim da i na taj način do ljudi još bolje dopirem, da shvate da nisu sami, mi lekari smo živa bića i mi isto tako budemo nekad nemarni prema svom zdravlju i ne odemo na pregled na vreme ili odemo na vreme, negde dozvoljavam sebi da shvate da smo svi obični ljudi, niko nije sad od nas najispravniji, ja za sebe ne mogu da kažem ja sam sad najispravniji, ja samo vodim računa i pišem šta jedem i sve to mora da bude fantastično zdravo i sastavite minimalno. Ne, svi imamo trenutke kada ti je i do ovoga i do onoga, ali je suština da kad ti sa tog puta malo skreneš da se vratiš na taj put. Tako da trudim se da temama, eto tako, utičem na okolinu. Razgovarate sa mnogim stručnjacima iz raznih oblasti. Kako dolazite do njih, do njihove kontakte? Ja ih uglavnom dosta njih i poznajem. S druge strane, i emisija, meni je to bilo drago jer nekako trudila sam se da ta emisija bude dovoljno jednostavna, jasna i informativna običnom čoveku koji se ne bavi medicinom, a opet da i zadrži jedan nivo medicinski gde će i lekari iz te emisije moći nešto da čuju, da obnove neko svoje znanje, što će opet biti za dobrobit pacijenta. I onda mi je drago da je nekako emisija našla tu meru da zadovolji jedne i druge i samim tim su i lekari prepoznali kao nešto što je dobro. Tako da se vrlo rado odazivaju mojim pozivima, a kažem dosta njih i znam, bili su mi ili asistenti ili profesori ili sam ja bila mlad lekar kad su oni uveliko bili specijaliste pa sam učila od njih i tako ih i biram. Lekar kome bi ja sela na stolicu i javila se u ordinaciju je lekar koji je pozvan da bude u mojoj emisiji. Negde znam kakvi su sa pacijentima, pa ih tako i biram. A koliko vam to oduzima vremena? Samo pripremanje za emisiju, ali imate nekog ko vam pomaže? Nemam. Ja to sve radim sama. Ja imam svoj tim u smislu produkcije same emisije. United Media je produkcija i prosto mi imamo tim ljudi od reditelja, snimatelja, studija pa nadalje. Ali što se tiče samog pisanja emisije i osmišljavanja koncepta, tu nekako sam sama. I zašto? Zato što negde medicina je specifična i način na koji ćeš ti o medicinskim temama da komuniciraš u javnosti mora da bude specifičan, svaka reč je važna, svaka reč ima težinu, moraš da vodiš računa ono što sam rekla, da ne praviš, da ne unosiš ljudima strah i paniku, nego da budeš prijemčiv za njih, da razumeju, da shvate. I onda mi je prosto najjednostavnije da sama tu priču slažem. Ali to je opet i matematika i logika. Ti nekako stvoriš jednu logičnu priču i meni je lepo. Oduzima mi dosta vremena, ali ja uživam u svakom segmentu stvaranja te emisije. A o čemu više uživate? Kada radite sa pacijentima ili kada ste u studiju? Da li to uopšte može se meri, ne znam? Teško da može da se izmeri, prosto to su dve različite ljubavi. Studio ima tu neku dinamiku koja je meni u životu uvek trebala. Ja sam uvek išla ka toj nekoj dinamici, zato valjda informatika mi nije bila bliska. Ali studio ti daje to, ti razgovori te hrane, svaki put je nešto drugačije, nešto novo, ti ne možeš da predvidiš tog razgovora, čuješ nešto pa to odvede razgovor na drugu stranu. S druge strane, opet pacijenti su prva ljubav, tako da prva ljubav je nešto što je konstantno i jedno i drugo je lepo i ja sam našla neki balans i imaju mesto u mom životu, svi zajedno. Sad stvarno ima puno emisija, puno televizija. Šta mislite da je bitno da sadrži jedna emisija?
kako bi privukla gledaoce? Pa ja negde se stalno vratim na to da je taj obrazovni, kulturno-obrazovni sadržaj bitan. I mislim da je ljudima to potrebno i neki feedback koji ja dobijem od gledalaca je da žele što više emisija sa takvim sadržajem. Ranije kad sam ja bila dete, tih emisija je bilo puno. Sada ih nažalost nema u toj količini, ali ja mislim da je to važno i važno je da, bar evo u ovom mom segmentu zdravstvenom, da ljudima budeš dovoljno jasan, a opet da se baviš stvarima sa kojima svako od nas može da se sretne, jer to je ono što nas interesuje i što nam privuče pažnju. Mislim, mnogo je tu elemenata da napraviš nešto da bude interesantno, da zadrži pažnju, ali dosta i do sagovornika, ali nekako se sve sklopi. Samo čovek treba da posmatra, da razmišlja. Ja se uvek stavim i kao lekar sam se stavljala uvek u kožu pacijenta. Znači, kad treba da objasnim pacijentu nešto, ja se pitam šta bi ja pitala lekara da sam na mestu tog pacijenta. I onda ja te informacije i dam pacijentu. E, to je isto i sa emisijom. Pođem od sebe i kažem sebi šta bih ja volela da čujem kada je zdravlje u pitanju. Šta je ono što bi meni privuklo pažnju i onda takav sadržaj se trudim i da dam. Suština je samo da se poistovetiš sa tim nekim i da pođeš od sebe i da negde budeš iskren u tome. Ja se stalno trudim i insistiram na toj iskrenosti. Ja svoje gledaoce doživljavam, ja kažem vi ste moji pacijenti, ali u smislu jednostavno ja vas gledam kao svoje i mi smo svi zajedno u našoj zdravoj priči i u tom našem zdravom putu. I grešim i ja kao vaš lekar, ali ajde zajedno da učimo gde smo pogrešili i da te greške ispravljamo onoliko koliko možemo i da dajemo sebi svaki put jedan zdrav dan više. Tako da, eto, to je iskrenost i taj put, to je možda najvažnije. Znači da se stavimo na mesto tog ko nas gleda. Pa da, prosto pođeš i od sebe. To je, mislim, nekada ljudi misle da su neke stvari užasno složene, pa ih prave još složenim, pa se pravi fama oko toga. A ja nekako mislim da sve je to jednostavno. Samo treba da uđeš u suštinu i da postaviš stvari na pravi način. To je opet se vratimo na matematiku. Kao i kad dokazuješ neku teoremu, postoji tačno sled koraka da dođeš do dokaza. I oni su vrlo logični i proizilaze jedan iz drugog. Samo treba da sagledaš sve. Ja nikad neću zaboraviti, Kečkić mi je, evo sad sam ponovo u sećanjima svojim iz gimnazije, Kečkić mi je predavao analizu, znači Kadelburg mi je predavao prve dve godine, Kečkić druge dve godine. On je tada bio mlad, bio asistent na fakultetu, koliko se ja sećam, znam da je radio na fakultetu i došao je jedan dan i rekao je, napisao je zadatak na tabli i rekao, ovo sam dao studentima u tom, ne znam koji je bio rok, niko nije rešio. I mi smo sedeli ovako, gledali u tablu, gledali i pošto sam ja onako bila i pričljiva i smejala se i tako vesela, Kečkić je video da sam ja nešto ćaskala, smejala se i rekao, u redu, pošto ti tako fino ćaskaš, ajde Ilićeva na tablu. I ja izađem na tablu, stanem, gledam zadatak, gleda on mene, ja razmišljam. Međutim, onda samo spustiš sve, ja ne znam šta se desilo u tom trenutku, ja sam odjednom imala u glavi taj zadatak, krenula redom, prvi korak, drugi, treći, i onda je to krenulo kao kompozicija, jedno, drugo, treće, to je išlo samo od sebe, dokazala teoremu, Kerhić je ovako stao i rekao, izgleda si se smela sa razlogom, do kraja više ne može, to je bio neki apel mesec, ne možeš više dolaziš na časove analize, zaključujem ti peticu, i tako je bilo, ali eto, to je to, nekako priđeš nečemu ne sa strahom, ne sa idejom, to je komplikovano i ja to neću moći, nego ne, to je jednostavno, idemo, ajmo, korak po korak, rešit ćemo. Aktivni ste i na društvenim mrežama gde promovišete svoju emisiju. Da li imate uvid u to koliko vam to pomaže kada je reč o popularnosti emisije? Pa ja mislim da to, ja ne razmišljam opet o popularnosti emisije, ja razmišljam o tome koja informacija dolazi do ljudi koji će taj profil da gledaju. I ja samo polazim od toga. I tu delim sa njima neke stvari za koje mislim da mogu da im koriste na ovaj ili na onaj način.
Tako da vidim da prate, vidim da pišu, ja mnogo volim što pišu, što su iskreni, što predlažu, kritikuju, daju sugestije. Meni je sve to dobrodošlo i ja ih uvek ohrabrujem, trudim se koliko mi vreme dozvoli, ne dozvoli mi uvek da odgovaram na poruke, da negde budem aktivna. Tako da nemam taj uvid koliko čini u smislu popularnosti emisije, ali mislim da im znači informacija koja dolazi do njih, bar sude i po feedbacku koji mi daju. To je meni najvažnije. Pa to nekako dolazi prirodno, mislim, ako je dobra emisija. To je ta iskrenost koja se prepoznaje. Ta iskrena komunikacija, iskrena priča, to je ono što treba da dopre do njih. Sada se sve više priča o zdravom životu, o zdravoj ishrani i svemu tome. Šta je za vas zdrava ishrana ili generalno život? Šta treba da sadrži da biste rekli da je zdrav? Da je za mene zdravlje neka vrsta umerenosti. Priča se mnogo o zdravlju. Čini mi se čak o toj zdravoj ishrani, čini mi se čak da se malo i preteruje. Ljudi preteruju, odlaze u neke krajnosti koje opet nisu dobre. Pa sad postoji pa je opet nova terminologija nečeg što se zove ortoreksija, a to je ta opsednutost da ti moraš svaki obrok da imaš zdrav, da to sve mora da bude izmereno, premereno, preračunato. Međutim, s druge strane, hranit ćeš se zdravo, a šta će biti sa tvojim mozgom? Šta će biti sa tvojom dušom i sa tvojim mentalnim stanjem ako si ti stalno u stresu i u grču, šta si pojao, šta si uneo u sebe, da si uradio? Znači, mera. Balans mora da postoji. Fizičko zdravlje bez mentalnog zdravlja nije zdravlje. Dakle, i jedno i drugo je važno i tu je ključ umerenost. Naravno da treba praviti zdrave izbore kada je ishrana u pitanju, ali opet ja nisam čovek krajnosti. Nisam čovek odricanja. Naravno da postoje određena stanja. Ako neko ima šećernu bolest, on će zaista neke stvari morati da se odrekne, ali opet u granicama onog što mora, ali ako je neko zdrav, nema neke prateće hronične bolesti, dovoljno je da njegova ishrana bude umerena, dovoljno je da u toku dana izdvoji 20 minuta za šetnju ili za bilo koju drugu fizičku aktivnost, on je već na dobrom putu da bude zdrav i opet da ne zanemarimo i onaj mentalni aspekt, dovoljno je da u toku dana pročita nešto, okruži se ljudima koji njemu prijaju, bude dovoljno socijalan. Opet su to sve stvari zajedno koje će nekome dati zdravlje. Mislim, ja volim, rekla sam da volim francusku kulturu i francusku civilizaciju i recimo postoji nešto što se zove francuski paradoks, gde su primetili da francuska hrana su sirevi, one njihove guščije paštete, jeste kroasani, to je sve ekstremno, sadrži zasićene masti i može da bude štetno za krvne sudove, a Francuzi su jedna od populacija koja ima veoma malu incidencu oboljevanja od kardiovaskularnih bolesti. Sad ima različitih teorija, pa pripisuju i ne znam tome što konzumiraju vino i tako dalje, ali ja mislim da je u stvari stvar u meri. Oni imaju meru, imaju tu kulturu da se ne odriču, ali da je sve umereno. To je ključ zdravlja. Ali mislite da je potrebno, ne znam, brojati kalorije ili gledati koliko se proteina unese? Ja sam apsolutno protivnik toga. Nisam za brojanje jer brojanje optereti tvoj mozak i ti onda nisi relaksiran, ti si stalno pod nekim tinjajućim stresom. I onda se sretneš sa situacijom gde ti neko kaže hranim se zdravo, fizički sam aktivan, redovno spavam i razboleo sam se ili to i to. Razboleo si se zato što si zanemario stres jer je stres okidač za mnoge bolesti i čitavo okruženje je nešto o čemu isto tako treba se vodi računa. Tako da nisam za brojanje, nisam za krajnosti, nisam za neke striktne režime. Naravno, tamo gde ne treba, kažem, postoje određena stanja i bolesti, ali to znamo kada su ti trenuci i šta se u tim situacijama radi, ali za mlade, zdrave ljude, apsolutno nisam za to. A možete li nam preporučiti neki zdrav, ali onako balansiran obrok za užinu? Pa meni se sviđa, ja sam sad videla, imaju ove salatice upakovane, pa voće, mislim sve to nekako može da bude za poneti.
ja bih se uvek u školi odlučila za neku voćnu užinu. S druge strane, vama mozak puno ovde radi, pa ugljeni hidrati u određenoj meri su dobrodošli, to je gorivo za naš mozak, tako da su to, eto, meni neke stvari koje bi bile zdrava užina. Da malo više zaobiđete pekaru, a da malo, da malo više unesete voća, da nosite te neke, eto, da kažem, zdrave kombinacije. I nije teško da se pre polaska u školu spremiš, da to spakuješ. Ne morate baš da trčite na velikom odmoru do prodavnice i birate šta je ono što je tu najbliže i najbrže da se pojede. A mislite da je bitno da se doručkuje ujutro? Da. Ja sam tip koji smatra da je doručak najvažniji obrok, posebno u tim godinama vašim. Vi ste u razvoju, posebno devojčice, negde zbog hormonskog statusa je potrebno da ta ishrana bude adekvatna, da niste na nekim režimima, dijetama. Živimo u vreme društvenih mreža, pa mladi ljudi vide svašta što je nerealno i onda požele to isto, pa sebe izgladnjuju, pa žele da izgledaju, ne znam, ovako ili onako. To je potpuna greška. Dakle, apsolutno jedan umeren, zdrav pristup, to je ono što je po meni najvažnije. Što bi bila neka poruka vaša za naše generacije? Za vaše generacije, da se obrazujete što više možete. Ništa nije izgubljeno vreme. Ja se sećam nekada su me pitali, ali zašto učiš taj jezik, šta će ti to u životu, nećeš nikad ići. I onda se dešavalo da baš to što si iz ljubavi učio i radio i uložio u svoje obrazovanje, ti je baš u nekim ključnim trenucima bilo potrebno i odlučilo da ti dođeš do nečeg što te kasnije učinilo time što ti jesi. Sve što uložite u sebe, sve što uložite u svoje obrazovanje je pametno uloženo i družite se. Družite se, uživajte u ovim godinama. Gimnazija vam zaista to daje vam tu mogućnost. Družite se kroz sport, kroz takmičenja, kroz aktivnosti i ne treba da postoji nikakva vrsta kompeticije. Svi ste sjajni, svi imate neki kvalitet, jedinstveni ste i tako i treba da se ponašate, da se volite i da gledate jedni druge kao ono sinergiju i neku energiju koja je zajednički još jača, a ne da gledate sebe kao neku vrstu konkurencije. I za kraj, recite nam nešto o ovoj našoj televiziji koju smo pokrenuli. Da li mislite da je to bila dobra ideja? Ideja vam je odlična. Ja sam bila oduševljena, bila sam na proslavi gimnazije kada je bilo 90 godina, pre par godina. Odnosno prošle godine mislim da je bilo ili pretprošle, nije ni važno. Bila sam u domu sindikata, oduševila sam se horom. Ostavili ste me bez teksta. Znači, stvarno nisam mogla da verujem, gimnazija koja nema ni muzičko, ni ništa, sjajno. Čula sam za televiziju i to je za mene onako jedan iskorak matematičke gimnazije koji je fenomenalan, jer vi tu pokazujete, otvarate vrata svetu da shvate da svi mi i bivši i sadašnji đaci matematički nismo zaluđenici za matematiku i informatiku i ne znamo ništa drugo, nego imamo i opšte obrazovanje i znamo mnogo toga i to upravo sa ovom televizijom i pokazujete. Ja negde ne znam koliko će ljudi ovo gledati, ali ću se potruditi da vam pomognem i kroz moju emisiju da čuju za vas i da vam svi zajedno pomognemo da ovaj vaš projekat živi i da postane neka tradicija ove gimnazije. Hvala vam što ste bili naš gost. Dakle, hvala tebi puno na druženju i hvala ti na prilici da se vratimo u školu. Sa zadovoljstvom. Gledali ste još jednu emisiju iz našeg ugla. Ako vam se sviđa naš rad, molimo vas da nas zapratite na društvenim mrežama. Pišite nam koga biste želeli da ugostimo u emisiji. Svaka vaša sugestija je dobrodošla. Svi koji žele da pomognu naš rad, mogu to učiniti i iz Srbije i iz inostranstva. Instrukcije za uplatu se nalaze ispod videa. Želimo vam svako dobro. Vidimo se u sledećoj emisiji.